Reč ima narodni poslanik Aleksandar Marković, a neka se pripremi narodni poslanik Vladimir Pavićević. Gospodine predsedavajući, uvaženi predstavnici nezavisnih kontrolnih institucija, dame i gospodo narodni poslanici, današnji dnevni red sadrži dva izuzetno važna izveštaja, to su izveštaji o radu Agencije za borbu protiv korupcije za 2013. godinu i izveštaj o radu Državne revizorske institucije. Ja želim da se zahvalim predstavnicima nezavisnih kontrolnih institucija na iscrpnom izveštaju o radu za 2013. godinu i želeo bih da istaknem važnost da Skupština Srbije usvoji ove izveštaje, a u svom izlaganju ću se oslanjati i pozivati na izveštaj o radu Državne revizorske institucije koji je podnela Državna revizorska institucija, posebno na Sektor za reviziju budžeta lokalnih vlasti, ali ću se pozvati i na izveštaj o reviziji finansijskih izveštaja završnog računa i pravilnosti poslovanja gradske opštine Vračar za 2012. godinu. S tim u vezi, ispred mene su i određeni novinski članci. Ja bih izdvojio samo nekoliko. U pitanju je izvod iz Radio-televizije Srbije od 17. januara ove godine sa naslovom da je DRI podnela 35 krivičnih prijava, kao i izvod iz Press online-a od 18.01.2014. godine da je DRI podneo prijave protiv 200 odgovornih lica. Pošto postoji sve veća svest u javnosti o rezultatima rada države i državnih organa, pitanje aktivnog i efikasnog javnog sektora postaje sve relevantnije i da bi zadovoljili te potrebe potrebne su blagovremene i pouzdane informacije o rezultatima rada državnih organa, organizacija i institucija, lokalne samouprave, javnih preduzeća i mnogih drugih. Zato je dobro što imamo Državnu revizorsku instituciju koja se kao nezavisno i revizorsko kontrolno telo stara o tome da se državni prihodi raspodeljuju na odgovarajući zakonski način. Zbog navedenog i sama Državna revizorska institucija svojim radom doprinosi smanjenju korupcije, podizanju antikorupcijske kulture, kako u javnom sektoru, tako i u društvu. A korupcija je, priznaćete, bolest koja, koliko god se mi trudili, teško izlečiva. Iako znamo da postoji pravni okvir za sveobuhvatnu primenu kontrolnih mehanizama u sistemu javnih finansija, donošenjem Zakona o Državnoj revizorskoj instituciji tokom 2005. godine, jasno je da Državna revizorska institucija mora da ojača u značajnom i suštinskom smislu te reči i da mi budemo ti koji će dati punu podršku rada Državnoj revizorskoj instituciji, kako u jačanju, tako i u ostvarenju svoje misije, to jest njenog nacrta o strateškom planu. Jer samo tako ova institucija može da radi određene revizije, a posebno bi se osvrnuo na Sektor za reviziju budžeta lokalnih vlasti i zato ću govoriti o opštini na kojoj i sam živim. U pitanju je opština Vračar. Pa ću podsetiti građane da je prema članu 7. Zakona o budžetskom sistemu, kao i članu 31. Statuta gradske opštine Vračar, predsednik opštine odgovoran za izvršenje budžeta. Prema članu 37. Statuta gradske opštine Vračar, načelnik, odnosno načelnica opštinske uprave odgovara za primenu propisa i drugih akata koje donose skupština opštine, predsednik i opštinsko veće. Ubeđen sam, dame i gospodo, da će posle upoznavanja građana Vračara da je predsednik te opštine zloupotrebio svoj položaj, a o tome možemo da vidimo iz ovog izveštaja, gospodine Sretenoviću, da je zloupotrebio svoj položaj kako bi obezbedio nenamensko trošenje novca građana Vračara, će teško dobiti to poverenje nazad, pogotovo kada se kroz postupak, to jest istragom, utvrde razlozi za jedno takvo ponašanje. Ja ne želim da budem nekorektan pa da kažem da je to u svrhu pribavljanja protivpravne imovinske koristi, nego ćemo sačekati okončanje postupka. Ali to ne znači da ne treba da se otvore neka pitanja i da ne treba informisati građane da u 21. veku u centralnoj gradskoj opštini glavnog grada Srbije ne postoje i nisu donešena interna akta kojima se uređuje način, uslovi, postupak i kriterijum u vezi trošenja javnih sredstava koja se odnose na korišćenje službenih vozila,
korišćenje sredstava reprezentacije, raspodela finansijske pomoći itd. Zbog čega je i sama Državna revizorska institucija u svom izveštaju postavila ta pitanja opštini Vračar. Te ja ponavljam ta pitanja – kako je moguće da rukovodstvo opštine Vračar nije usvojilo strategiju upravljanja rizikom? Kako je moguće da kao osnivač opština Vračar nije vršila nadzor nad zakonitošću rada ustanova čiji je osnivač? Ponavljam, Božidar Radžija, u pitanju je Narodni univerzitet Božidar Radžija, u pitanju je Rekreativno obrazovni centar Vračar, gde su utvrđeni ogromni i ozbiljni prekršaji, to jest nepravilnosti, koje je utvrdila Državna revizorska institucija. Šta je razlog tome? Je li razlog za to nestručnost, nemar ili lagodnost, lagodno ponašanje zbog toga što je ista stranka u tom periodu bila na vlasti i na gradskom i na opštinskom nivou? Ili je možda u pitanju materijalna korist za stranku ili pojedinca, ili možda i jedno i drugo? Da li iz tog razloga Agencija za budžetsku inspekciju grada Beograda nije tokom 2012. godine vršila kontrolu primene zakona u oblasti finansijsko-materijalnog poslovanja i namenskog i zakonitog korišćenja sredstava u gradskoj opštini Vračar, kao i Služba za internu reviziju Gradske uprave grada Beograda, koja takođe tokom 2012. godine nije obavljala poslove iz svoje nadležnosti u gradskoj opštini Vračar? Da li zato ne postoji ni iskazana neto nabavka nefinansijske imovine, dakle, podaci o planiranim dodatnim prihodima, refundacije, drugi prihodi i primanja itd.? Oni su iskazani opisno, neprecizno, a ne prema ekonomskoj klasifikaciji, što takođe možemo naći u izveštaju o reviziji finansijskih izveštaja, odnosno o reviziji finansijskih izveštaja, završnog računa, budžeta i pravilnosti poslovanja gradske opštine Vračar za 2012. godinu. Kako je moguće da je javno preduzeće izvršilo umanjenje zakupa po osnovu učešća zakupca u programima, projektima i aktivnostima koje sprovodi gradska opština Vračar, da sva sredstva od zakupa poslovnog prostora budu uplaćena direktno na račun sopstvenih prihoda Centra za fizičku kulturu Vračar, umesto na račun javnih prihoda? Ko je omogućio, ovlastio ili dao slobodu jednom javnom preduzeću da se ponaša kao da je samostalni preduzetnik? U kojoj državi na svetu postoji pružanje usluge od jedne institucije, a naplatu vrši druga institucija koja pritom u tim uslugama uopšte ne učestvuje? Valjda su računali da će lakše da sredstva rashoduju ili bez kontrole lokalnog parlamenta da potroše. Kako je moguće da je javno preduzeće Poslovni prostor Vračar preuzelo obavezu na sebe i izvršilo plaćanja za nabavku usluga zastupanja, odnosno privatnih advokata, iako je za te poslove određen javni pravobranilac? Čemu inače javni pravobranilac služi? Pogledajte sada ovaj bezobrazluk na strani 8, tačka 5 izveštaja, kaže: javno preduzeće Poslovni prostor Vračar isplatilo je troškove za smeštaj i ishranu članova upravnog odbora u letovalištu Mitrovac na Tari, gde je i održan sastanak upravnog odbora. I to piše u vašem izveštaju kao nepravilnost koju ste našli tokom revizije. Kako je moguće da na ime plata, dodataka, naknada i socijalnih doprinosa na teret poslodavca za izabrana, imenovana i postavljena lica budu preduvani koeficijenti, to jest nepravilno uvećani za stimulativni faktor? Koliko je bahatost jasna i vidljiva govori podatak da su načelnicima odeljenja i zamenicima načelnika nepravilno utvrđeni koeficijenti, jer su tretirani kao postavljena umesto kao raspoređena lica, što je još jedan dokaz kako se kadriraju podobni zaposleni u opštini Vračar. Tokom 2012. je i primljeno 10 lica u radni odnos, to možemo da vidimo jasno iz ovog izveštaja, na određeno vreme, bez prethodne saglasnosti grada Beograda. Zatim, trošilo se na uređenje fasada, privatnih objekata, posebne studije, nadzor, sređivanje privatnih zelenih površina, dvorišta, krovova, liftova, na gorivo kao da su iz Niša dolazili na posao, reprezentaciju predsednika, članova veća, nevladine organizacije, bez sprovedenog javnog konkursa, bez zaključenog ugovora, zatim plaćanje hotela Park za usluge iz smeštaja i ishrane fizičkih lica. Ovo sve govori. Sad pogledajte stranu 11, tačku 17, samo sekund, izvinjavam se,
ovo je vrlo važno. Dakle, uprava gradske opštine Vračar u poslovnim knjigama nije evidentirala čak 332 stana površine 14.350 metara kvadratnih u vrednosti od 1.574.792 dinara. U poslovnim knjigama nije evidentirala 31 garažu površine 1.389 metara. U poslovnim knjigama nije evidentirala 28 kioska čija je procenjena vrednost 4.381 dinar, ako je ovo tačna informacija. Opština je zaključila ugovor sa marketinškom firmom, ja je ovom prilikom ne bih reklamirao, u visini od 5 miliona dinara za usluge po ugovoru reklamiranja i animiranja građana u određenim opštinskim projektima. U vreme opštine nemaštine, u vreme finansijske krize sa nesagledivim posledicama, opština Vračar na čelu sa predsednikom doživljava svoj američki san. Da ne bih sve do kraja nabrajao, da bi bio korektan zbog vremena i prema ostalim kolegama, podvući ću na kraju zbog građana Vračara i predstaviti kako izgleda nedomaćinsko ponašanje, nedomaćinsko poslovanje uprave gradske opštine Vračar, gde je biračko telo u najvećoj meri do pre 2 godine bilo okupljeno oko Demokratske stranke. Na sreću, to je prošlost i nikada se više neće ponoviti. Jasno je da obaveza svih nas mora da bude javno žigosanje svakog funkcionera koji pravi štetu ma iz koje stranke bio, zbog čega je jako važno dati punu podršku Državnoj revizorskoj instituciji i pomoći na sve moguće načine da se ovom bezvlašću stane jednom za svagda. Ovo ujedno predstavlja sasvim dobar razlog zbog čega bi ovaj izveštaj trebalo usvojiti. Hvala. Zahvaljujem.